Hteo bih da vam se zahvalim što ste došli, izdvojili vreme da zajedno prođemo kroz ono šta je udruženje Pirgos zajedno sa partnerima i saradnicima radilo u 2016. godini i ranije, ja mislim da je od 2013. pa nadalje. Ono što smo mi hteli sa vama da podelimo tiče se građanskog foruma, projekat Forum za promene u zajednici. Projekat Forum je program koji udruženje Pirgos radi, koliko ja znam, od 2004. godine, možda i ranije. Ja sam prvi put bio na forumu 2004. godine. To je jedna forma građanskog učešća gde ljudi iz različitih oblasti društva utiču na donošenje odluka. Kroz godine rada i kroz godine iskustva i usavršavanja kroz ceo ovaj proces, mi smo uspeli da neke odluke u lokalnoj vlasti budu na neki način usmerene prema očekivanju javnosti i uspeli smo da javnost utiče na donošenje određenih odluka. O tome ćemo malo kasnije. Ja bih sada hteo da kroz neku kratku istoriju foruma kažem da smo mi kao strateški cilj isplanirali da forum centar bude jedan od rezultata koji očekujemo do 2017-2018. godine i da udruženje Pirgos preraste u jedan regionalni centar koji ima kapacitet da sarađuje sa lokalnim vlastima, da sarađuje sa institucijama i da kroz tu saradnju organizuje forum kao strukturalnu diskusiju. Šta je ključna stvar oko foruma? Šta mi radi? Ključna stvar je učešće javnosti u donošenju odluka. Učešće udruženja, učešće sindikata, učešće biznisa, učešće ključnih aktera zajednice, učešće mesnih zajednica, saveta mesnih zajednica, učešće građana u donošenju odluka.